Čak. Čekaj, brat moj. Ovo je prepoznatljiv sam prema po ovome. Od nečeg se mora i umreti. Može? Čekaj, jesam lep. Pozdrav ljudi, dobrodošli u najnoviji video na kanalu Bez garaže. U ovom videu, kao što smo rekli u specijalu, s obzirom da nismo mogli da namestimo plovak i samim tim povežemo creva, samim tim što vuče to, sipamo benzin i upalimo na benzin, rešili smo da skinemo desni rezervoar i da da kažemo napolju pokušamo da namestimo plovak. Samim tim, kad ga namestimo, daće Bog lepe sreće, pošto se već, da kažemo, satima i satima, kroz nedelje i nedelje mučimo sa tim. Ako ga budemo namontirali, a valjda ćemo, tako da ćemo pojednostaviti sebi, pri ubacivanju rezervoara, to jest vraćanju, ćemo da povežemo i creva. Znači, dok je na nekoj, da kažemo, visini gde creva mogu lepo da upadnu, da se lepo zašafe i onda rezervoar samim tim da se vrati na mesto i zašafi logično. I onda nam još samo preostane da sipamo benzin i da vidimo da li će da upali. Tako da ćemo sad malo da se bakćemo oko plovka. Moramo ga vratiti i kad to završimo, prikazat ćemo i onda ćemo da vratimo rezervoar na mesto, povežemo creva i daće Bog da ga napokon upalimo na benzin nakon mnogo meseci. Evo ovako društvo, kao što se može videti, napokon smo završili višemesečno nameštanje plovka, sati i sati pokušaja. Napokon je završen. Doduše i sad smo jedno 2 sata, možda malo jače, ali to je zato što je kolega Nikola ga nameštao na svoj način i nije ga uspeo namestiti. I onda sam ja to uzeo u svoje ruke, samo sam ga stavio ovako zavrno, 3 sekunde i kraj. Dobro. Morao sam pustiti njega malo da spati, da nauči. Znate, nije fora sve da mu pokaže. Mora, dok ne pusti krv, ne može znati. Tako da, evo, napokon, Bogu hvala. Tako da uskoro će i biti paljena benzin. Danas. Šta nam... Ma? Danas. Daće Bog, daće Bog. Sad treba ove rezervoare vratiti. A to je bilo isto. To je bilo isto problematike, ali je mnogo manja problematika nego ovo konta. Znači, šta ćemo sad da radimo? Imamo tamo jedno crevo što je rascvetano. To je crevo, primakni se kolega. To je ovo crevo. Mislim, ovde što ide. Ono nam je rascvetano, tako da ćemo to da skinemo i da stavimo novo. Ovo nam je novo i ovde je crevo okej. Okay. Mislim, u dobrom je stanju, tako da ćemo ga samo vratiti. Tako da ćemo to da povežemo. Znači, da će kolega Nikola biti gore. Ja ću njega uzeti, staviti ga na mesto. Pošto to nam je nezgodno snimati, jel da? Ju, šta pričaš to? Dobro. Nezgodno nam snimati, jel? Ne, snimit ćemo, snimit ćemo. Snimit ćemo, šta budemo uspjeli. Pošto ja moram biti dole ispod auta, držati rezervoar A ja ću gore u biti. nekom položaju, dok on gore povezuje creva. Pošto smo to skontali da nam je lakše zašto creva nismo mogli da povežemo zbog prostora koji nedostaje. Tako da već kad smo ga skinuli, gore povežemo creva, vratimo rezervoar, gore povezano, imamo ovo središnje crevo što povezuje levi rezervoar s ovim desnim. To povežemo, stavimo nalivno, Isipam. isipamo benzin i uz malo sreće, evo, drugi dan Božića da upalimo. Tako da, to je to što se tiče ovog dela, pa ćemo sada da se bacimo u auto i ispod auta. I ovako društvo, kao što možete vidjeti, ovo je crevo koje je išlo ovde. Ovo je novo, novo, lepo, novo. A ovo je staro crevo, 40 godina. 40 godina.
Najveći problem je bilo to što se rascvetalo i da ne bi rizikovali, pošto treba tu negdje i ulazi otprilike, tako da ne bi tu bilo, bilo bi riskantno, možda bi gorivo curelo, pa ajde rekao da zamenimo već kad ga imamo, opet bolje novo nego fabričko staro. Tako da to smo uradili, to crevo, imamo 1, 2, ovdje imamo dva creva gore, dva creva jack, imamo nalivno i imamo ovo što spaja središnje crevo što spaja dva rezervoara. Tako da sad ćemo da vratimo rezervoar, prvo ćemo da povežemo srednje to moramo prvo povezati, nalivno ću samo staviti, nećemo ga prišićivati. Jedno pitanje. Reci. Ovaj, čekaj, ne čujem. Ovaj, jel, hoćemo prvo nabiti to središnje. Tako je. I onda ćemo poslije šarafiti, jel? Da. Kad sve ponabijamo, sva creva, onda šarafimo, da olakšamo sebi. Dosta smo komplikovali. Tako da, to je to, idemo sada da ga odnesemo tamo i da se bacimo na posao. Samo moram prvo spremiti sve što mi treba. Imam tamo dva šrafa, imam ključ, to mi je dole i treba mi ravan šrafciger i krstak. I to je to. Ništa, mogli bi lagano da krenemo. Šta prvo da povezujem, brad? Povezuj sve! Čekaj, ide mi ona mala šelna, aj to nimi. A zadnje ćeš džek. Džek ne gleda. A normalno, džak, kakav džek. A ovdje šelmu nismo stavili, brate. Kako? Ne to, nego na ovo, na ovaj nastavak, ovaj crevo. Pa što nisi stavio? Pa te nam je. Pa ti skido jebote, da. Ma ne na taj, nego na ono pre što smo nastavljali crevo. Ko je nastavljamo? O jebem te luda. Kako nismo? Pa nismo. Stavili smo, a nismo stavili da zategnemo na ovaj. Pa nismo. Pa trebam to da stavim pre nego što. Pa stavi. Pa odakle mi? Pa eto ti je dole, imaš mala ta ševna, pa je moraš zaviti. Navrćeš. Koja mala? Ova mala? Koja mala? Ne vidim. Gdje si? Ova mala. Ta. Čumala, je. Pa to nam je najmanje koju imao. Brate, nemamo ni šelmi više, čak i gdje smo stavio šelmi. Pa samo nam ta treba, jel da? Pa ja se nadam. Kupćemo šelmi, brate, kupćemo 6 šelmi. 6? 6. 6 nam je malo. Pa na. A, nezgodno mi je ovdje, brate, sad da se ulačim. E, pa tebi nezgodno, meni nije. Pa tebi nije nezgodno. Ova se ne okreće, brate. Kako? Si ovo pokvario? Ma nisam im ni dirao. Vamo, ima šelna, vamo. Treba, čekaj da nesem još ono jednu šelnu i to je to. As. 600 šelni. I creva i komari. A ovdje sad će biti haos. Čekaj da mi sad odakle da počnem. Tu si mi ti dao. Sunce ti kolika šelna. Brat. Džabe, brate, nemamo manje. Me i dalje mi je nezgodan ugao ovaj na plovku, ali za ovo debelo crevo. Čekaj da to je sa malo VD-a. Moram, brate, malo da ga naprskam. Uvala, smrdi ovaj brake cleaner, brate. Nije, baš lako ne više. Uff. Viš ti koliko si ti nam za kompliku ovdje? Ajde! Šta? Diži! Ne mogu više. Udara mi u šansu. Daj, hoćeš ja da držim, brate, dole, a ti ovo gore. Ne. A što? Samo ti radi gore. A ne može. A ti si jač. Nisam ja, ja sam jak. Ja ovdje trenam da ga podupirem. Ne mogu. Može. Ne mogu. Ne mogu ni ja sve da radi. Moraš nešto raditi. Ne mogu. Ajde radi. Neće. Hoće. Pusti dole malo. Ja sad ovo nalivno što moram da spajam, brate, ja da se napatim kod sveti Isus. Ma čuti Isus. A ti ta trevca, a ne može, brate. A nezgodno si mi ovaj pipak gore nabio, e. Ma nisam ti ga ja nabio, bre. Diži.
Udri gore! Udri! Pa ne mogu više, brate! Udarilo me šasiju. Ne možeš, čekaj. Ne mogu, brate. Ne mogu. Neće da... neće da. Čekaj, odo donesem ulje, brate. Sad ću da se naulim. E, ja ću Boga mi da zapalim, pa nek ide živo. Nemoj da puštaš, to ispašće. Pa šta će ispasti, bre? To ja namontirao, bre, ne znam gdje da ide. Aj, sreća, slava. Živi, zdravi, bili. Slava, bre. Božić, ajme, majko. Brate, nisam te pitao. Uuuu, izvini mi se. Ne mogu, brate, morat ću ti. Kako ja, brate? Ne mogu, nema trika. Ti rekao da ne pušiš, brate, dok radim oko benzina, jesi normalan? Kakav benzin, taj oko... BMW benzina video nije... Oko rezervara. Radi. Morat ću malo pomerim kameru. Šta si radio sa ovim tečkićima? Pa ne znam šta im je. Jednom te pustim da mi legneš. Idemo. Sad ga guraj prema nazad, vrat. Gdje nazad? Prema zadnjima, u zadnjim osovini. Guraj samo nazad koncu, udri. Čekaj da gurem i drugu ruku. Ajde. Samo guraj. Kako da ga guram? Pa iščupada, čekaj. Ispada mi, brate, tamo iščupat ću ga iz pumpe. Šalo mi skinuo. Šta bi bilo da sam ga nabio? Ajde, diži. Guraj. Gdje hoćeš? Gore, napred, nazad, sve jedno. To je gore ili nazad. Ne može, ne može, morat ćemo ovako. Ajde, znaš šta ćemo, izvodi, spusti. Spusti. Daj da probamo stavimo novo crevo na pipak. Na rezervoar. Da bi moći da uđe. Ajde uzmi rastavi ovo. Da taj mali deo nabijemo na pump. Na rezervoar. I onda na licu mesta da spojiš. Kapiraš? To misliš. Pa da. Pošto ja mislim da ono ulazi bez problema, a? Pa moguće, ono je napravljeno za to. Ne sjećam se što imali oko toga. Nije zdravo pušiti ležeći je. Ajde Vadik. Koga? Rezervoar. Što? Napolje. Izvađen. Skroz napolje, donijeti ga tamo na sunce. Na sunce, a? Ja ne mogu da verujem da je to to. Situation. Povezano. Peace, da le rezistans. Opa. Ispod je povezano ovo središnje crevo. Što spaja rezervare. Nalivno, kolega. Ajde ga nalivamo. Ja ću da točim, a ti ćeš da ga držiš. Nema nazad.